Evo idemo po Miloša, morao sam da zovem njegovu ženu da bi ga probudila. Idemo da ga iznenadimo u Pančevo, da mu kupimo mobilni telefon. Pošto se stalno svađa sa ženom zbog telefona, ja sam obećao da ću da mu kupim mobilni telefon i idemo sad u Pančevo kod naše prijateljice da mu kupimo polovan telefon. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako je? Odlično. Jeli bi, kakve sranje praviš ovo? Ma, otkudno. Aha. Lomi i udara. A šta je s telefonom? Pa baš, je polomio. Čiji telefon polomio? Ma, to je stari telefon. Stani, polomio si ženin telefon? Ma, nisam. Pa je radi, si probala? Pa ne radi, kako da radi? Viš da nema ni bateriju. To je davno, nije to danas. To je odavno. Lomi, mora da ga neki fan iznervira, a? Aha, da bre. A? Jeste bre. Šta ima kod tebe? Nema ništa. Ne te sekira ovaj gospodin? Gde da sekira? Daj, ne, povidi šta, vidi su vrata. Kad je polomio ovo? Odavno. Pa že je bio pijan? A jok. Ja. Pogledaj ovo iznad vrata kako se lomi, kako se lupaju vrata. Eto ti, trezno. A zbog čega ovo radio? Zato što je trezno. Jeli Miloše, što si lomi ovde ove flaše? Pa da ne bi udario ženu. Aha. A stani, a šta je tebi žena kriva? Pa napada me odmah, vrata i tako. Ti jesi kucao? Ljubomorna. Ona tebe napada s vrata? Da. Jesi ti ljubomorna na njega? Jes. Jes. Daj u brčko, nemoj, molim te. Ma daj, bre, molim te. Pa šta je onda problem, Miloše? Pa ja ti kažem šta je problem. Jesi ti ljubomorna na njega? Ja? Da. Pa ne, ja nema potrebe da budem ljubomoran. Ja hoću da mu pomognem da bude čovjek, da bude domaćin. Aha, pa zašto će bude domaćin? Kad? Donese 2000 popije 1500. Znači 500 dinara ostane? Pa da. Pa šta s 500 dinara ti možeš urediti? Pa znaš da mi Dule mi je rekao jučer, prekućer mu dao 2000 dinara, nije donao kuću. Da, da, ono. Pa jučer mu za pare dinara nije donao kuću. I jučer mu isto dao. Nije dinara dao. I on priča o porodicu. Znači da mi njemu ne treba da damo pare, mi njemu treba da uzmemo da tu kintu koju namenimo njega iskoristimo u pametne stvari, tako? Tako. Zbog čega se vi najviše svađate ti i on? Zbog to što je alkoholičar. I zbog čega još? Pa ničega više. Zbog čega se ti si meni rekao, zbog čega se svađaš sa ženom najviše? Pa napadne me, dođem... Lože bre, prcko, lože. Dođem s posla, ona odmah se vrata. Lože. Zvot. A na što si meni rekao? Da se svađate zbog mobilnog telefona. Pa dobro i zbog toga, da. Evo, aj ovako, evo, idemo sad u Pančevo. I zbog toga se... Da ti kupimo mobilni telefon. Da se više ne svađaš sa ženom, jel može? Aha. Znači njen telefon više nemoj da uzimaš. Jesu se dogovorili, Miloše? Da. Znači dobit ćeš dobar telefon koji ima dobru kameru, možda se snimaš, možda radiš šta hoćeš, pošto si ti malo zvezda sad, razumeš? Malo ili prvo mjesto, ili prvo mjesto. Molim te, on zvezda. E, ali prvu sliku sa mobilnim telefonom mora da pukneš sa svojom ženom. Pa kako da, on nema ženu. Kako nema ženu? Pa nema. Pa da. Jeli, Miloš, šta ja ovo čujem, bre? Pa, čuješ svašta. Nema ženu? Ne. Kako nema? On je cimer. On ti je cimer? A stani da te pitam, kaj, reci mi, je li istina ono što je on pričao da ima, kako se zove, nekog postanara u kući? Ma sere, prepusti budalu, pijanu. To sam ja teo da naporežim. Stani, niko ne živi ovde? Ne. Pa je on bio neki gost? Pa bio je par dana i otišao. Znači niko više nema ovde? Ja jedino što vidim ovde prinovu, vidim ovu kucu lepo. Dezi, bebo, mala, a? Češ da je kupiš. Pa da je kupim. Ima sve papiri. Koliko si ti platio? 700 eura. Di. A kako se zove kuca? Bad. Ne, stalo me... Ne zna ni kako se zove Kjev. Pa nije, posle sam me pokojnje Ben. Kajo, šta imaš ti da kažeš nešto lepo za ovog tvog gospodina? Ne. Imaš nešto lepo da kažeš? Ne. Ništa lepo? Ništa. Si čuo da je juče dao otkaz?
Djolto. Nije juče dao, je prekjuče dao. U kafani mu je dao otkaz. No. I boli ga dupe što će djeca da jedu. I kaže mi sam šta imaš ti o takvom čovjeku da kažeš nešto lepo. Pa ja vidim da samo cuca flašu i da puši pljuge, ništa da. Više. I da je ovdje opšti haos. I evo, žena mora da čisti ovo za tobom, jeli Miloše? Da. Ti praviš sranje, a žena da čisti. Hoćeš da ti danas kuva nešto, a ti nisi zaradio ništa. Zaradio, ali popio. Desi se i to nekad. A ja svaki dan pijem kući. Onda. Ja svaki dan praviš sranje. Da. I napada se, svađa se s tobom. Mi spavamo, Goran dođi i lomi. Pitaj komši, sam komši da pitaš šta radi on. Sam sa sobom se svađam, sigurno. Šta si sinoć radio? Pa sam sa sobom sam svađam. Vrišta zato što je išao ko neki tu narkomanke je dole, uzela mu majcu, vratio se gore, traži broj telefona, njer kaže, nijem broj telefona. Vrišta udara celu noć. A ko ti uzao majcu? Nije, ovo našo sam je pustio. A viš? Prtko. Ljubomorni. Da bi znali kakav. Jebote mili, bi ovo, ova kuća bi bila praćka, znam kad ste zidali, sve uništije. A sve najskuplje si birala. Da. Da je kuhinja razvaljena cela, jebote. I ovo Miloš izlovio sve. To nije. Aha. Ne mora šake da se kupe, jebote. Prtko. I si kupio drva makar za zimu, jebote. Pa vidiš ono drvo se istušio, treba i seče. Orah. A mnogo lep kjer je ovdje. A šta ste ga dobili na poklon? Botom. A koliko imate kjerova sad trenutno? Ono, šest. Pa ti bi bolje da otvorite azil. Pa tebi treba danas da nahraniš pet kjerova, treba ti 10 €. Ma više. Aj, molim te, samo se sedi, budi pristojno vruća. Nemoš tako da ideš izgužan, imaš kući ženu. Hoćeš kaj da mu ispeglaš majicu? Ne. A što? Zato što nije zapužio. Zdravo. Gdje si bi, bebo? Znači, samo probleme pravi. Sam. I ništa lepo ne možeš da kažeš za njega. Ništa. Ništa lepo. E, ovdje spavaš, Miloše? Da. Baš ti je lepo sređena soba. Pita ženu da li imaš neku drugu majicu. A ne, on ne zna ništa, znaš sam da uzme. A ko spava ovdje, jeli? Ja. Čiji su stari, jel? Ne znam gdje mi šta li šta se... A i to je razvalio! To je nova komoda! I to je razvalio! Imaš novčanik, Miloš, a? Imam se. A kakvi su ti ovo ovdje papiri? Kasta. Šta će tebi rizle, majke ti? A to? To od kamena mislim. Gde je kamen? Nisam ga vidio dugo. Pa dolazi. Dolazi. A ko ti kreći ovo ovdje? Žena. Znaš gdje ona krećela? Kaj od kad ti krećeš to? Pa od uvek. Ti si mole, znaš da radiš ovaj taj posao? Da. Ovo je tvoje ruku remek delo, a? Pa nisi loše okrećela? Pa jebi ga što ti kažem. Ko nogama, ali može da prođe. A tako ti to kad nemaš mušku kući, jebi ga. A šta ćeš? Ovo ne seri, no. Jebi ga, šta ti kažem. Mladoženje, jesi se sredio? Čekajte još malo. Reci mi, kad ustaneš, je pereš zube? Da. Je pereš zube, jebi? Pere. A noge ne, a? Ne, prvo ti spovraće, to mu je pravi prvo. Kao trudnica. Što ti žena bila trudna, pa si spovraća? Da? E, pa tako i on. On si spovraća prvo, pa onda pere zube? Pa. Ajmo, mlada. Opa, vidi ga, batica. Original, a? Da. Ovo je ženski parfem, bro. Ne, moški. O, koli si tvoje parfeme? Imaš čarape, jeli? Imam. Pa obuci čarape.
Da vidiš da nemaš čarape dole? Vidim. Kajo, da su mi čarape? Pita ženu gdje si ti čarape? Pa ne znam. Ona je rekla da si ti njoj cimer. Da. Pa ona to kaže. A on te zove ženom, je to pa istina? Pa može, on samo da zove i ništa više. Kajo, nađi mi čarape, molim. On samo može da zove i ništa više. Kajo, kako ste se ti Milošom što upoznali? Koje godine to bilo? Nemam pojma. Kako, nemaš pojma? Zaboravila sam. Ako nam sin ima 17,5 godina plus 2, znači 19,5 godina. A gdje ste se upoznali? Volao bi da zaboravim sve. A što? Zato. Reci mi, je li bilo lepo tad kad ste se ti on upoznali? Je li bio normalno? Je pio ovoliko? Da nije ovoliko. A pio je? Pio je. A kakav je bio tad? Je li ume da ti iznenadi nekim poklonom? Daj, što se smiješ? Šta nisam nikad kupao sveće u sakšnjama. Daj, prcko, molim te. Znači, nije ti kupio nikad poklon? Nikad. E, to nije tačno. To nije tačno. A reci mi, kad je bila svadba, ti kupio makar? Nije bila svadba. Niste se uopšte ovaj uzimali? Ne. Nego vanbračno, a? Pa onda ti nije žena. Nisam mu žena, jel da pokažem da nisam. Ti si samo priznao djecu, je tako? Da. Pa šta, znači nije samo tata? Da. Tata, pravi tata, domaći, gledaj. A ozbiljno ti nije nikad iznenadio? Ne. A kad ti je rođendan? 14. januara. 14. januara, joj čuješ, alo? Znam bre kad je rođendan. Pa, je ti kupio neka poklon za rođendan? Ne. Miloše? Pa, ja što misliš, što bi žena lagala? Kad si mi šta kupio? Nikad ti nisam. Ne, jednom je kupio kad je Dejan. Išao sa Dejanom u prodavnicu, Dejan se seti i kaže, deda, i kupimo dezodorans. Da. Ona je najjeftinija. Da. Kad će ti iznenadi ženu? Nekim poklonom, pa da znaš šta ti žena voli. Znam. Dobro, šta ti žena voli da vidimo da li je to tačno? Ona voli cveće u saksijama, da je sa korenjem. Imala si sve ti polomio? Da. Jeste, ja ti polomio, daj, nemam. Hoćeš ti ide ženi da kupiš cveće? Nemam. Je li? A ti stalo papir. Znači, je moguće da, ti, da ne pamtiš kada ti iznenadio? Da. Poklonom. Miloše, molim. Ti si poznata lično sada, razumeš? Znam. Ti ne možeš da svoju ženu, ovaj, kako se zove, zapostaviš. Ja vidiš da sam je kupio majicu. Ženi si kupio majicu. I ona neće. Ja mora. Jel tebi kupio majicu? Ma sere bre! To je ovo što Ameli sinoć nosio. Koja Ameli? Pa ta neka, cigan štura. Eme se, ja i baba žbog. Majke mi mora. A što je nosi to njoj? Pa ne znam, pitaj ga. Dođi vamo, Miloše. Dođi vamo, ajde. Šta čujem sad ovo? Samo me ona napada, ljubomorna, ispada. Bože, prčkom, bože. A ispada sve drugačije. Što bi te lagao? A sad ideš sa mnom kome predajemo. No, da. Pošto nam je to odmah usput tu. Reci mi, si ti ljubomorna na njega? Ne. Jako ljubomorna. I na popularnosti na sve. I šta nam je pravi zbog toga se... Kako si zaraz na sve? I zbog toga mi pravi sranje. E, neće da se snimao bi, ali ljudi bi plakali, znaš je. Kaka je ovo? Tebi si on nikad nije dosadno, bre. Što se svađaš, ja bi se smijao po sedam sa njom. Na karamina, to odmah me napada. Da, da, ovo. Kajo, imam jedan predlog, gledaj ovako. Planiramo ovaj nešto sad da napravimo neku kuhinju, neko takmičenje i to. Da ti s tvojim Milošem u paru budeš i da se takmičite. Neću tebe da snimam kod tebe, bit ćeš iza kamere. Ti ćeš njemu da daješ predloge kako se kuva ovo, ono, ti će domaćica. Znam da dobro kuvaš, tako da napravimo neko takmičenje, da se slažeš ti da... Ne, s njim ne. A dobro, a s kime bi volela? Nisam ti. Ne volim ja. Hoćeš sama? Neću. Ne. Je moguće da si toliko razočarao ženu da neće s tom ništa da radi? Ja bi najviše ovo dodala. Ja sam ti rekao šta je problem. Odakle da ovo? Iz kuće. A što? Zato. Toliko ga ne voliš više? Da. Ma nikad ga nisam ni vola. Pa pazi prčko, ti mi vola nakon da ti svako veće... Pravi si radi da bi ti više da si drolja i ovo i ono. A Miloše, što radiš to, Miloše? Nerviram, samo me nerviram.
Kako šta ti ne vjera, ti nju sikiraš, pa ona ne, kaj ju piješ ti? Ne, bre, si lud. Viš kako beže od istine. Jeli, Miloše, da li ćeš da se menjaš? Ja hoću se menjati, ja se menjam, ali ne može da me napada s vrata. Ma laže, bre, pritko! Pa Miloše, ja te znam, brate, mili, ti kad si pio nisi čist, brate. Sa mnom si išao više puta i pijen si napadao, brate, udario si Armanda i sve pravi si sranje. Sere, brate. Pijen si dao otkaz. Rastoraš praviš haos po kući, umjesto kuća ti bude skockana picikato, bio, to znam kakva gajba bila, jevo. Pa jebi. Pa žena koja je krećila, sve uništila. Žena krećila, što nisi ti krećio? Ja nisam teo, sam teo da zovem. On je teo. Ja sam teo zove Moler, ona se pravila pametna, je to je kako je napravljena. I sad treba se šmirla 15 dana. Ne, brutko. Ajde, vidimo se. Vidimo se. Ajde, budi mi dobra. Ulaži. Što me onda nervira? Ti nju nerviraš, ona tebe ne nervira. Jedi. Jel idemo, Miloše? Idemo. Ajmo. Vidimo se. Vidi, gove, samo cuca. To ti već drugo pivo kad si uspio. Nije, ono je ostalo. A gde je to bilo? Pa u frižderu. No, laži. Ne laži. Ima još jedno? Ima, ali to nekad bude to. Pa nema para posle za pivo, znaš. Pa kad nema para, onda opet divne, kad nema para za pivo. Pravi sanje kad nema para za pivo. Je moguće. Još nije imalo piva, divlje i zbog toga. E, kad bi znali ljudi kakav je on. Pa znaju on da je, da je, da je, da je dobar, ja. Po znaku navoda. Ajde ti idem. Već. Pa samo kad bi otišao, nek mu panovi plate kiriju, nek živi negdje, nek mu nađu neku, neka mu plate stan. Neka živi sa ovim, Abduljom. Misliš, a? Pa da. Nek mu nađu tamo neku koja će da ga trpi i to je to. Pa neće, on je otvorio konkurs, dao broj telefona, ali nikomu se nije javio. Samo? Ja sam 15. I slale su mi svašta neke slike. Mm-hmm. Tebi slali? Gole i tako. Mm-hmm. Ma daj, čisto sumnjam. Ne lažem. Zato one i ljubomar da pravi slike. A što misliš da ona ljubomarna od tebe? Ne mislim, znam. Znam je 20 godina. Dobro sam je istrpeo 20 godina. Pa idi! Reci mi, a kako se, sećaš ti nju kad si upoznao, gde si je sreo? Tako, evo ovde na ćošku ulicu. Tu smo se viđali, na ćošku od ulice. I ja sam radio tada u jednoj kafani, noćnu smenu. Ovde u Krnjači, neću da kažem, ne postoji ta kafana više. I pošto uveče nema toliko gostiju, bilo mi je dosadno, nosio sam onaj Ford Tabal, televizor, onaj mali. I tako sam je startao. Hajde, sa televizorom? Dođi tu i tu, radim ovo, ono. Tako je sve to počelo, pre 20 godina. I? Prvi susret sa njom? Gde si je odveo? Pa tu da sam je radio. Kafan. Je li istina to? Da. Pa kad bio klošar od uve. Bože. Jao. A reci mi, jesi dobila neki poklon za godišnicu braka kad si mu rodila prvo dete, drugo dete? Pa, dobila sam. Ne znam, ne mogu da se setim. A dobila si neki poklon? Šta sam bre, dobila nikad ništa bre, što ti stopiš. Šta si kupio kad se niko rodio? Mercedes. Eto ti. Ajde. Mercedes? Da. I skupala. Posle 5 dana. Iako nemam vozačku i ne vozim. Pa znam da ne može ne voziš. Da. E, pričko. Hoćemo da krenemo, Zvezdo? Hoćemo, ajmo. Ajmo. Ajde, vidimo se. Vidimo se, brzo. Ćao. Ćao. Če da poljubiš ženu? Da mi paži bro. Da će. Ne može, ja sam ljubomorna, ne može. Pa nema veze. I ja sam ljubomorna. Dođi. Pa paži bro. Nek ide, nek poljubi Amelu. Amelu? Da.
E, vidimo se, čao. Idemo prvo da damo Maji, što sam običio mom pratijaču. Onda idemo u Pančevo da kupimo telefon. Alo! Dobar dan, ovdje Miloš je fan. Da li ga mogu dobiti? Dobio sam informaciju da se nalazi u vašem društvu. Sačekajte malo. Broj 1 morate. E, to je to, to je to. Halo! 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 Dobar dan, uživo ste. Ko ti jebe, želim kad nisi kući? Stvarno glupo pitanje. Ko nećete da odgovorite? Hoću da vam odgovorim, nego stvarno glupo pitanja postavljate. Baš glupo? Znači, glupo i neistinita. I neistinita.